Bojana i Nikola Peković, talentovani mladi ljudi koji krupnim koracima svojom muzikom osvajaju publiku ne samo u Srbiji i regionu, već i širom sveta, održat će veliki humanitarni koncert u Narodnom pozorištu 3. decembra. Sav prihod od ulaznica namenjen je obnovi instrumenata u muzičkoj školi u Nišu. U Narodnom pozorištu 3. decembra Niša će imati priliku da čuju moju sestru Bojanu koja svira gusle i peva, mene i zajedno sa našom umetničkom porodicom koju čine Andrija Minčić, Nikola Cvetković, Đorđe Hartl, Aleksandar Beljaković i Aleksandar Jakovljević. Naime, mi smo se okupili oko naše muzike da prezentujemo Nišlijama ono što mi stvaramo, da prezentujemo naš CD koji smo izdali za PGP RTS pod nazivom Nebesko je uvek i doveka. Matija Bećković jedna je od ključnih ličnosti koja je od samog starta podržala naš muzički spoj, koji u suštini predstavlja spoj naše tradicionalne muzike, tradicionalnih vrednosti i moderne muzike, klasične muzike, takođe koja nosi tradiciju. Spoj te dve muzike pravi jednu potpuno novu dimenziju ispričana kroz naše instrumente. Organizatori koncerta su Studentski kulturni centar i Rotaract i Rotary klub Niš. Podržavamo po šesti put za redom organizaciju događaja koja će našem gradu i nekim drugim mladim umetnicima vratiti nešto bolje. Ono što se trudimo je da budemo i tačka kulturnog kontakta za sve one koji žele da stvaraju, ali i prvi prostor i da otvaramo prostor za one koji kreću u svoje, pre svega umetničke ali i druge neke podvige i da budemo ona prva podrška koja će im omogućiti da na početku svog stvaranja imaju nekog ko će da se negde založi za njih, a da onda možemo zajedno da aplaudiramo i da budemo zadovoljni kada oni te svoje uspehe ostvare, kao što su ostvarili Bojana i Nikola u ovoj našoj priči. Iz godine u godinu pomažemo razvoj mladih talenata i mladih ljudi iz našeg grada. Rotaract je organizacija mladih ljudi koja se bavi edukacijom i usavršavanjem mladih radi poboljšanja života u lokalnoj zajednici. Ove godine pomoć je ići za kupovinu muzičkih instrumenata muzičkoj školi, srednjoj muzičkoj školi dr. Vojislava Vučkovića u Nišu. Koncert se održava pod motom Božanski je davati, primati je ljudski. 400.